Marinković se gušio u suzama. Moja majka se borila za život isto kao gospođa Dušanka. Učesnici šeste sezone najgledanijeg rijalitija Parovi i ovog utorka na programu imaju ispovesti. Večerašnja gošća u najpopularnijoj vili na Balkanu je Dušanka Mirjanić. Ivan Marinković je pokušao da prokomentariše ovo što se gošći desilo, ali je posle nekoliko rečenica počeo da se guši u suzama, pa se vratio na svoje mesto. Moja majka je jedno vreme imala toliko hrabrosti i toliko volje. Borila se za život, rekao je Ivan, a onda seo jer nije mogao da nastavi pošto se gušio u suzama.